Koji volite životinje i prirodu, pozivamo da narednih 20 minuta ostanete uz Njuškanje, u kom smo vam pripremili mnogo šarenih i veselih tema. Čućete više o jednoj drevnoj, elegantnoj i izuzetno retkoj rasi. Pa taj farovski pas, pa on jako brzo, znači on može svugde brzo da ide i može da pojede ribu i može neku malu i može miša i može mačku. On je obojen u narandžastu boju. I jako je veliki. Jako je brz i jako je lep. I veliki i ima dlake. Pa mislim da je to od faraona. Možda je od Tutankamona. Možda je bilo da isto ko faraon. Pa je onda nije stigao da napravi piramidu, pa je umro. Faraonski pas smatra se da je jedna od najstarijih, ako ne i najstarija rasa, pripitomljena na svetu. Nastali su tako što su ljudi pripitomljavali šakale. Kao što mu ime govori, poreklom je iz starog Egipta. Prvenstveno je bio korišten za lov. Kao jako dobar lovac, lovio je uz pomoć čula, mirisa i oka, to jest vida. I međutim, i čulo sluhamo isto veoma dobro. Slike u starom Egiptu, čitava kultura starog Egipta, pokazuje da on nije bio samo vrstan lovac, nego veoma inteligentan i lojalan pratilac faraona. Kada su faraoni napustili svoju vlast u starom Egiptu, to jest kada je stari Egipat pao pod ruke Rima, Rimljani su se plašili staroegipatskih božanstava i uopšte cijele njihove mitologije, tako da su samim tim ubijali faraonske pse, sve što je u stvari podsjećalo na mitologiju. Feničani trgovci su određen broj ovih pasa preneli na mediteranska ostrva, na Maltu i na Konzo, i tamo je ova rasa bila izolovana skoro 2000 godina. Maltežani su se trudili da ovu rasu što više obuče za lov i od njega su zaista napravili sjajnog lovca, što on i danas jeste. Da nije Maltežana, znači da nije njihovog truda, ovaj pas se sigurno ne bi održao do danas i sigurno se ne bi održao u ovakvom izvornom obliku. Prvi faraonski pas uvezan je u Evropu 1930. Godina, a u Ameriku tek 1967. Godine. Standard mu je izdat 1977. Godine od strane Velike Britanije, kada je i dobio ime faraonski pas, što je naravno dobio po svom izgledu. Boja očiju je ćilibarna i treba da bude u skladu sa bojom dlake. Uši su srednje visoko useđene, široke pri dnu i široke, velike i fine. Njuška je boje mesa i također treba kao i oči da bude u skladu sa bojom dlake. Što se tiče njegove boje, dozvoljene su sve nijanse od svetle boje rđe do tamne boje rđe. Poželjne beline na telu su beli vrh repa i belina na grudima. Visina za mužjake u grebenu je od 56 do 65 cm, za ženke od 53 do 61 cm. On je za nijansu nežniji od ostalih rasa, zato što to je izvorna rasa, jedna od najstarijih, ne trpi neke pretjerano jake šampone. Šampone moraju da se razblažuju. A što se tiče kupanja i četkanja, četkanje isključivo u periodima linjanja, kupanje po potrebi. Jednom mesečno, jednom u dva meseca. Znači, nega ništa specijalno.
Negde sam pročitala da je to pas koji će prevrnuti svaki kamen da vidi šta je ispod. I u to sam se i uverila. On je stvarno jako radoznao. Znači, svuda će da stavi njušku, sve hoće da vidi, neće ništa pokidati namerno, nije se to ljubiv, jednostavno, mene u mnogo čemu podseća na ljude. Nikada nisam imala bojazan da će bilo kome da naudi od ljudi uopšte, pa tako i deci. Decu voli, voli da je u igri sa decom, voli da im smeta, da se ugure između njih i tako. Deca uvek ima nešto za krickanje i baš ih voli stvarno. Moja ćerka je odrasla sa njim. Možda glupo zvuči, ali on ni za mene, a ja mislim ni za ostale vlasnike ovih pasa ne predstavlja samo psa, nego jednostavno člana i dela. Mora da se oseti poželjnim i da se oseti kao deo zajednice u kojoj. Nije za ljude koji žele da imaju psa kao psa, da imaju neko verno stvorenje koja će dodahti oko njih i da ih gleda, ne, to nije to. Ovaj pas ima neki svoj karakter i to treba poštovati jednostavno. On nekada voli da se osami, da ode u drugu sobu i da spava, da bude sam neko vreme. I ja to se trudim da ispoštujem stvarno sve što je vezano za njegovu ličnost, kako bih rekla.